slušamo sada osobu koja me je u vidno alkoholisanom stanju dozivala iz automobila jedne letnje noći kod beogradskih splavova. Nemanja Gačić, dobro veče. Dobar dan, kako ste? Dobar dan, Darko. Ovde se zna da ja ne pijem. Do duše, lažem, sinoć sam popio jedno i po pivo. Ja to ti tu, možda si tad jedno i po. Ne, ja ne pijem kad izlazim. Da sam te dozivao, jesam, pozdravio sam te. I... Žali se, naravno. Kako si, Nemanja? Odlično, pet. Hvala na pitanju. Drago mi je. Reci mi, da li bi ti rekao prijatelju nešto što bi ga povredilo? Pa zavisi šta. Tipo to što svi spominjemo, te prevare, to iskreno... To iskreno ne bi, zato što bi tog druga izgubio, jer verovatno da mu pokažem snimak. A to mora bude tako? Pa, uglavnom tako bude. Znaš, tipa da mu pokažem snimak kako je njegova žena ili devojka spavala sa nekim, on bi dalje verovao da to nije tako. Sad ti odiš i do snimka. Pa ne, kažem ti, da, onda bi on bio ljut na mene, to je njegova žena bi bila ljuta na mene što sam ja to njemu pokazao, a onda bi mu on mora da izabere, kako se zove, nju, a ne mene, i tako da ne bi rekao. Dobro. Kojih pet osobina od ovih ovde ljudi bi trebalo da ima tvoj prijatelj? Pa mali marmun iz Kruševca, tu duhovitost. On ti je duhovit. Da, on je ozbiljan degenerik. Ozbiljan degenerik, mali Pablo. Naravno, u pozitivnom smislu. Objektivnost mi je čomi, objektivan je, ali ne uvek, ali jeste u više slučajeva. Đedović isto ima dosta tih stvari koje bi voleo da ima moj prijatelj. Ivan ume da izlaže, to jest ja se izvinjam da izlaže, kako da se odrazim kako treba. Ne izlažeš na sajmu, izlažeš nego da... Da mumla, verzla. Da se izražava kada odgovara ovde na neka pitanja. On mi je top na izlaganjima ovde. Kačavenda, njenu drčnost. Tu drčnost, tu iskrenost kada napušava ovde ove ukućane, kada nisu u pravu za neke stvari. To mi se baš sviđa kod nje. Šta još? Lady mi je gotivna, hoće uvek da ponudi kad skuva i kad jede plazmu. Kad ima da, kad ima kaže nema. Ne, ona, ovo je... Lakić je, onako, što se tiče sporta... Ne, ja pričam za sport. Kao i matora, volio bi da imam tog ortaka koji uvek ono, ja mu kažem nećemo da trenim, kaže ne, ima da ideš, nemam snage, ne moraš. Eto, dosta sam nabrao. Dobro, reci mi kada je tebe prijatelj najviše povredio? Mislim, iskreno, jesu me povređivali da li za novac, da li misle to što im ja pomognem, pa misle da su me uradili kao majmuna ili da su me tu kao... Odradili na foru? Pa to, da. Znaš, kao ja sam im pomogao nešto da im uradim i onda kao ode i kaže nekom kako sam uradio na Gačića majmuna, došao ne znam u zidom i zid, na primjer, znaš. Ali oprosti, nije mi to sad nešto da ne mogu da pređem preko toga, znaš. Ja ću uskoro za jedno dva mjesta da krećem, pa ti na vrat. Već mi je se Kačavenda uvalila i Đedović mi je rekao da će mi zaključiti u stan, tako da... A Kačavenda, ona te izbacila iz pudlice još pre koliko meseci, ne znaš ko nje diviš. Ne, ja nisam nikad ne bio, ja sam bio njen... Kad biraš takve prijatelje, onda nije čudo kako prolaziš. No dobro. Snimač. Reci mi, da li veruješ u muško-ženske prijateljstva? Pa do granice dok ne krene ona meni da se sviđa ili ja njoj. Kao na primjer ti sa Jovanom Cvijanović. Kako? Kao ti sa Jovanom Cvijanović. Tako je, da. Kako? Kako? Ili Teodoricom, dobro, Teodora je već neki high level. Kako tebe opisuju prijatelji, šta kažu? Pa glupo ja da to pričam, ali ajde, pošto moram. Mislim kako, pa ono, čime zovu non stop da blejmo zajedno, da idemo negde svuda. Pa ono, pozitivnu budalu, koju uvek nasme, koju uvek za sprdnju. Koji uvek hoće da izađe, koji uvek hoće da pomogne, koji uvek tu kad god treba. Pa mislim, kažu da sam dobar čovek, sad. Koliko je to tačno? Ja znam jednog tvog prijatelja, kaže mi se najgore o tebi. Pa nije mi prijatelj. Sad. Ne, pa čim govori najgore ne može da mi bude prijatelj. Sjedi dole, Darko. Zbog kog tvog postupka u prijateljstvu se najviše kaješ? Što nisam napušavao neke prijatelje, drugari, drugarice dovoljno. I što su radili neke stvari koje nisu trebale da rade, jer sam prećutao. Trebao sam malo više da ih napušim, naduvam, izmažem i da ne bi uradili te neke stvari. A onda urade i onda vide da su pogrešili. Eto, tada. A šta nikada ne bi oprostio svom prijatelju? Šta mu ne bi oprostio? Mislim da sam mi to već pitao, ali... Nisam. Šta mu ne bi oprostio?
Pa malo što mislim. Ne, nije, ne, daš ono koliko možeš da oprostiš. Pa nemam pojma, ne znam, mislim. Nije oprostio kumu. Ne, ne, ja... Bože, ljudi, Sneža Košadas je toliko zla, ja tek sad vidim. Ne, nema veze, neću da pominjem tu temu, jer ono da se nadovezam i da pričam jedno isto, da vrtim u krug od kad je bila ta tema. Pa ne znam, kažem ti to neko moje poverenje i neki moj... Tiho! Lojalnost prema njemu, razumeš? To što mu ja učinim, pa da on iskoristi to što sam njemu učinio, te neke stvari. Hvala ti, Nemanja. Slušamo Luku Majčicu. Dobar dan, Darko. Ibrahimoviću, dobar dan. Dobar dan. Reci ti meni, Debrić, da li bi ti rekao prijatelju nešto što bi tog prijatelja hipotetički povredio? Bi, naravno, da bi rekao i rekao sam i povrijedlo ga i ako sam bio u pravu i ona... Za šta je vezano? Pa za prevaru. Prevara? Prevara, ga žena... Jel se družite danas? Jesmo. Da? Da. A prekinuli ste kad si mu to rekao? Pa bilo je ono malo klimavo, ali se to ispostavilo kao okej. Okay. Dobro. Luksone, daj mi pet osobina koje imaju ovi ljudi ovde, a da bi trebalo da ih ima tvoj prijatelj. Evo ovako, stav Kačavenda. Ali je stav. Povjerljivost. Povjerljivost. Kako? Šta? Povjerenje. Povjerenje. Tako je. Jeste ovdje izdaj da uvijek za stavljeno. Kažeš, kamu nešto kažeš da će uvijek zadržati za sebe. Pa ne, viš to zadržava, da. Kultura. Kultura? Kultura anđela. Ali je kultura. Humor, Janjuš. Humor Boža Jones, isto. Boža Jones je humorišan. Ja, zašto ga ne navodite? On me zna nasmijat. On me zna nasmijat, to je strašno. Majke. Pa eto to, šta ja znam. To bilo to, osjećajnost. Dobro, kada je tebe najviše prijatelj povredio? Znam, šta ti normalno, čega nisam ja naveo, a ne znam zašto da ga ne navodio. Kad me povrijedio najviše. A zašto da ga ne navodio? Kažeš Sneža kad ti nije dao pare za kocku. Ma ne. Pusti klupa. Da li veruješ u muško-ženska prijateljstva? Vjerujem. Samim tim imamo ovdje djevojku, jednu sitoviranu, Klaudija. To je osoba koju ovim putem pozdravlja. Daj da vidim. Ma Klo, to je ono ko nadima. Klo je zovu, Klaudija i ova jedna bura. To su mi dvije najdraže osobe. Reci mi, kako tebe opisuju prijatelji? Šta kažu za tebe? Da sam luđak, to tako. Luđak? Je. Kažu, ali dobro, da režljiv jesam, to mi svi kažu. Šta si? Da režljiv. Da režljiv. Evo jedan, na primjer, pre neki dan sam mu tražio parče hleba, rekao da ima 4 kriške, a onda je sutradan izvadio celu veknu. Hvala. Hvala, toliko si da režljiv. Dobro, to je inače. E, i onda on kao meni prijatelj. Iskompleksiran i inače. Hvala za to prijateljstvo. Vas znam. Puj sram te, bilo. Pusti ljubomoranje na tvoje izlaganje. To što ste vi rekli, treba mijenjati društvo. Omiljeno društvo. Reci mi, tiho! Da. Reci mi, zbog kog tvog postupka u prijateljstvu se najviše kaješ? Postupka u prijateljstvu, pa evo... Što nisi dao kritičku hleba? Nije, nego što sam prijatelju jednom zabuo nož u leđa. Kako? A, što sam ubio. Da, pa što sam ubio sa djevojkom, ali eto... Iskreno. Ali Luka, to se ne radi. Znam, jevi ga, to je. Pa ne radi se. Ali, pa neće niko da kaže se iskreno, kaže iskreno. Pa neka, okej, ali ne možeš da radiš. Meni je to iskreno. Dobro. Ima ovdje mnogi koji bi to napravili, samo što šute. I reci, šta ti nikada ne bi oprostio svom prijatelju? Izdaju, drukanje. Izdaju, vrlo inovativno. Hvala ti mnogo. Hajde da čujemo sada Pavla. Šta će nam on to inovativno reći? Tiho! Ovo mi je bitno za reality i karijeru, molim. Aj malo, stišite se. Tiho! Ša, jel možemo tiši sad kad Pavlo priča? Ša, kolegijalnost, mislim, nemojte da nas sluša u programu. Očisto da si mu trnu u oku, ne znam, da li zbog Šana ili... A konkurencija je jaka. Pa to. Dobro. Da li bi ti prijatelju rekao nešto što bi ga povredilo? Da. Naravno, treba da budeš iskren prema svojim prijateljima i da im kažeš sve. Ne trebaš da kriješ stvari. Jesi li imao takvu situaciju? Ne.
Mislim, imao sam, ali ne bi je baš delio ovde s vama. Zbog čega? Pa mi smo tvoji prijatelji. Jeste, ali ne bi te stvari. Pa sa prijateljima treba da deliš i lepe i ruže trenutke. Neće probleme, ozbiljne koje su imali, pa sam njima skreto pažnju. Neće niko čuti osim nas ovde. Ma ne, ali imao sam, ali naravno uvek bi podelio dare. Naravno, smatram da treba da budeš iskren prema svojim prijateljima. Isto i ja bih uhvalo da meni skrenu pažnju ukoliko vide nešto što ja ne vidim. Ako ti sad nešto iskreno kažem, ja se nećeš naljutiti. Slušam, bare. Ali tebe ne smatram za prijatelja. Ti si ipak voditelj, Dare. Dobro. Ali družit ćemo se, ali napolju možda budemo. E, pa nećemo. Reci mi pet osobina ovih ljudi koji bi trebalo da ima tvoj prijatelj. Da te traži, Dobrotu, Terzinu mogu da uzmem. Na Dobrotu, Terzinu, ove ostale imaju i Nemanja i Lakić. Terzinu, Dobrotu. Da, on je stvarno jako dobar momak. Verovatno je taj prijatelj jako dobar prijatelj. Ove ostale osobine imaju i Lakić i Nemanja, to su jedini likovi s kojima se baš družim ovde. To je s Lakićem se družiš? Družim se stvarno. To je ono iskrenost, lojalnost, duhovitost, odanost i to je to. Smestit ćete u izolaciju kad bude bilo. Čudno mi malo kad ono povežem šta pričaš i za koga pričaš, ali dobro. Što? Lakar je pre meni uvek stvarno bio iskren. I Nemanja. I duhovit je. Obostrano. Pitaj Marinkovića. Reci mi, situaciju života kada je tebe prijatelj povredio? Pa, brate, nisu me povređivali prijatelji, Dar. Znaš da nemam, brate, ti dam situaciju. Ne? Stvarno ne. Da li veriš u muško-ženska prijateljstva? Da, imam brda nekih drugarica, tu s njima sam jako dobar, nikad ih nisam gledao na taj način kao da ih muvam i to. I ono, verujem da postoje muško-ženska. Nekako cure ti najbolje tajne čuvaju iz nekog mog iskustva. Dobro. Kako tebe opisuju? Prijatelji šta kažu? Onaj Pavle je... Legenda, duhovi, dobar momak, velikodušan. Žana, nemoj da mi upadaš u izlaganje, molim te. Duhovit, pošten momak, dobar, velikodušan, šmeker. To je to. Dobro. Reci mi, zbog kog tvog postupka u prijateljstvu se najviše kaješ? Pa možda zbog nekih sumnja koji sam imao tu sa najboljim drugarima i na kraju se ispostavilo da sam jako pogrešio, jedino zbog toga, ovako, generalno... Da su ti oni bili nekom testu, a da nije trebalo da budu? Da. Aha. Da, to. Dobro. Definitivno to. I šta nikada ti ne bio prostio svom prijatelju? Pa tu neku izdaju u svakom smislu da mi radi iza leđa, da ja to ne znam, to definitivno, to mi je najgora stvar koju može prijatelj. A ispred tebe može da radi? Da ti uradi. Da, ako da. Mi je iza, onda je napeto. Ako je u video krugu, onda je okej. Okay. Hvala ti, Pavlo, slušamo Pržulja. Miroslave, dobar dan, Bog ti pomagao. Pomaže Bog. Bog, pomoga te. Pa jako delikatna ovaj tema. Ja Mićo, pričati... o ovome želim pričati sa tobom zato što si ti poznat kao neko ko ima prijateljstva više decenijska i neka prijateljstva koje traju 20, 30 ja pa i više godina. Ja ću morati da kažem ovaj osnovnu stvar. Ja sam ne svojom voljom izgubio dosta prijatelja u nekoj mojoj prijateljnoj dekadi života, to mora biti otvoren do ratnih dešavanja na novim prostorima. Tako da prijatelj iz detinjstva i školskih dana, prijatelj iz mladosti i prijatelj koji sam gajio do tada, ta prijateljstva popucala na način kako je tako jednostavno moralo da bude. Da. Ljudi dobro, to nisu neke lične stvari na koje ste vi uticali, nego splet. Ljudi su se raselili po bijelom svijetu. Dešavanja, tako je. Da, dešavanja se učinila svoje da ta prijateljstva je... Ja mogu na primjer da kažem Tiho! Da sam ja sa Haldom Bešnićem bio više nego brat. A nismo se videli 32 godine. Tako da, tako da nismo se svađali. Ne, to je Šerif Kolnić, još ne znači koja je bio. A nisam se vidio, njega sam izbjegao da vidim. Tako da je to prijateljstvo koje je gajeno iz, baš iz, kako se kaže, prijateljski... Tiho ljudi, ne želim da bi se čak približao da bi ga čuo ili da se maltretira. Je prekinuto ne krivično ni mojom ni njegovom. Nismo ga nastavili jednostavno, jedan s drugom nije više nikad ni obratio, tako da smo ostali nijemi na te pokušaje. Ali pa ti žal zbog toga? Pa krivo mi je, ali nikad nikog nije blatio, niti ja, niti to mene. Da. On ja sam uvijek rekao sve najbolje, njegove porodice sve najbolje, uvijek će govoriti i on za moj i za mene. Tako da nikada nisam čuo da rekao za mene dobru riječ. Mićo, da li bi ti prijatelju rekao nešto što bi potencijalno moglo da ga... Kako, kada, samo prije toga da kažem da ja moja prijateljstva sad imam nekako sam stikao poslije ti događaj možda godinu par prije toga. Zavisi kog gdje živi, šta radi, čime se bavi, tako da. Tako da sam
evo, 30 godina i više, 40, imam prijatelje sa kojima nikad nisam se posvađao u životu, koji smo istinski prijatelji. Ja moram prije da kažem za Ovladana Lukića, našeg poznatog sporticu, fudbalera i predsjednika bivšeg Crvene zvezde, koji je meni u najtežim mojim životnim trenucima primao moju maltene cijelu porosu kod svoje kuće i koji su bili kod njega kući cijelo vrijeme bez ikakvog interesa, bilo kakvog dinara. On je primao moju porosu da budu dio njegove porodice za vrijeme ti teški koja su bila odnoj prostorima, tako da on je moj prijatelj vječni za cijeli život, tako da ga nikad ne vidiš u životu, da se neće, on je moj brat, prijatelj cijeli život. To su pravi istinski prijatelji. Tu je Nebojša Bujać, moj prijatelj s kim sam ja godinama u odnosima gdje nikad nismo rekli jedan drugo jedno ružno slovo. Tu je Rajo Božović, to su, ima mnogo ti, Saša Mać, tako da. Tako da su to moji prijatelji, život je moj prijatelj. Da li bi ti rekao prijatelju nešto što bi ga povredilo? Pa nekada bi, a nekada ne bi. Kako to? Pa bi rekao, na primjer, zavisi od aktera, zavisi od situacije. Ne bi, na primjer, nikada rekao, evo, na primjer, kad mu ne bi mogao da objasnim da mu je osoba koju on voli, da mu nije vjerna, a zna da on nikad nju ne bi, da bi uvijek oprostio te osobi. Na kraju te priče ja bi bio gubitnik, a ne bi želio da izgubim prijatelje, zato što osoba koju moj prijatelj najviše voli radi stvari koje su pogrešne. Tako da, tu se ne bi rekao, na primjer, neko ko bi me urazumio, nekome ko ne bi to govorio nikada, zato što bi ja bio tu gubitnik i znam odlično kako muškarci na te stvari se ponašaju. Ne bi nikada s prijateljem ušao u nikakav biznis, jer svaki biznis s kojim uđeš gubiš prijatelja. I biznis i prijatelj izgubiš, tako da su stvari koje su vrlo...